Samo da ti pokažem, kupila sam razne vrste sireva. Evo vidiš, različite je. Sve su različiti. I to je sa Kipra, zato ti pokazujem. O, evo, Ciprus, vidiš da piše ovdje. To su mlad, fresh, farm, cheese. A kupila sam i ovaj, pogledaj, ovo je sir isto. Onda sam kupila neke džemove i ovo neko ulje, ovo iz pojma nemam odakle, vidi kako je ulje. I ajvar. Dragi prijatelji, bila sam posle 5 dana van, znači izlazila sam iz kuće i evo nekoliko stvari sam kupila pa hoću da vam pokažem. Znači ono što kupujem u turskoj radnji, gdje ima stvarno sve, to je ova paprika, već sam sipala jedno u čini u kojoj mi držimo. Znači paprika, aleva paprika ili crvena paprika. To sam kupila, nije to skupo uopšte. Onda sam kupila ovaj neki pekmez od šljiva Podravka. Pogledajte. Znači to u toj turskoj radnji. Također sam kupila ovaj džem od jagoda. Evo vidite, jako je lijep. Onda, pravo da vam kažem, mogu da pogledam, ali ne znam da li ovo, pošto je turska radnja, uglavnom neki, odakle ovo ne znam. To je ulje, 3 litra. Onda sam kupila ajvar. Evo vidite, to je neka ljutenica. Kupujemo stalno ovaj jer je mnogo dobar, ali nije ljut, iako zovu ga ljutenica. Mnogo je dobar zato što ima više paprike. Najviše ne volimo ono kad ima samo paradajza. To je stvarno loš kvalitet. Onda sam kupila mnogo vrste sireva. Evo vidite i sad, ovo su sirevi iz Grčke. To je feta sir. Ali ima, evo i ovo, znači kupila sam dve feter, mnogo pravim svašta kiflice, pite sa sirom. Ali sam kupila također i ove sireve koji su, evo ga, village soft cheese sa Kipra. Znači village, znači seoski, mladi, mekani sir sa Kipra. Također i ovaj je fresh farm cheese, znači svež sa farme. Sir i on je isto sa Kipra, mislim, ako se ne varam. Samo da vidim šta ovdje kaže. Šta ovdje kaže? Znate šta, on je sa Kipra, ali je pakovan u UK, u Engleskoj. Također i ovaj, evo i ovaj neki sir. Također, evo ga, znači isti. Sada pogledajte ovo, pošto sam kupovala te sireve, uvijek mi trebaju. Kupila sam neki neobičan sir. Evo pogledajte kako izgleda. Znači cheese, evo vidite, piše cheese sir. I pogledajte kako izgleda. Znači nisam ga otvorila, iako ga otvorim, mislim da je on zapakovan. Sad da ću da vidim da otvorim. Probamo da ga otvorim. Evo vidite kakav je to sir, Bože. Čekajte da vidimo. Evo da probamo da ga otvorim. Evo vidite kakav je to sir, Bože. Čekajte da vidimo. Znači, evo ga sir kako izgleda. Znači, baš onako, jako neobičan, ali je mlad, soft, kao mozzarella, evo probala sam, jako je ukusan, baš kao mozzarella, izgleda, ja mozzarella mnogo volim. I evo ovdje sam kupila hleb, domaći hleb na drva, uvijete koliko je velik, ogroman je, mi to seckamo i ovdje u ovome, u ovom tostu pržimo, u stvari ne pržimo. Evo, mi taj hleb seckamo i ovdje u ovom tostu pravimo tost, margarin i sir i tako razne stvari. Eto to. I kupila sam još kroasane, različite vrste kroasana. Ovdje, da ću vam kažem, znači kroasane od ovako. Slatke,
a imam i ove koje nisu kocke, obične. Eto to, evo vidite šta je hleba, koliku količinu hleba već imamo, da je neverovatno. Mislim, pogledajte koje vrste hleba, sve kao da će da crknemo gladni, ali ne znam, to se tako desilo da smo kupovali i evo, vidite, nas. I plus ove što sam ja kupila, znači. Eto, tako se preteruje, ali jedino što kupamo to je hrana. To. Pre neki dan sam kupila ovo ulje. Od maslinovo ulje i stvarno je fantastično, to je italijansko. Pravila sam cveklu od salatu od cvekle u stvari i koristila sam ga za fantastično ulje. Nije ne znam šta, ali sam ja to jedva donela, pravo da vam kažem. Bilo je prepuno, pogotovo ovo ulje je 3 litra ulja. I ovo što sam isto danas kupila, ali sam sad izvadila iz redne i dok sam ja sama pričala, malo sam se zaboravila, pa mi je malo neki orah izgoreo, ali ja ću da ga sklonim. Ovde 450 grama oraha i 400 grama lešnika. Ja to tako malo zapečem, jedno i drugo, i pravim od toga suve pite, pravim kolače ili uvijam palačinke sa šećerom. Recimo, stavim to i šećer u prahu, ali sam vidim, znači pomešano. To je za mene nešto fantastično, znači od toga možete praviti šta god želite. Evo vidite, predivni lešnici. Znate, ovo je malo možda izgleda kao zagoreo, ali nije toliko strašno. Samo malo se zapeklo. Ovo je, recimo, mogu da sklonim, ali vruće. Eto.